Došli i opet u tu prostoriju, šta možda vidimo? Tu je bio neki držač za neku bocu, verovatno za nešto. I ćao svima, ja sam Boća, dobrodošli u novi video. Evo smo na još jedno napušteno mesto. Što se tiče ovog napuštenog mesta, jako je zanimljivo to što smo do sad uvek bili van zemlje, da kažem, a sad idemo ispod zemlje, znači ulaz u to napušteno mesto, evo ga iza mene. Ja sad da uđem i da vidimo šta se krije iza ovih betonskih stubova ovamo. Idemo. Znači ulazimo polako unutra, pogledajte ove stubove, koliko je to masivno i koliko je to, znači tu polako sad treba da se nekako provučem da uđem unutra, ali imam ranac i to je malo sad neizvodljivo. Evo pogledajte gde to treba da se uđe. I tu imamo ovaj neki ulaz u polukrug i evo ga sam ulaz. Pogledajte kako to jako zanimljivo izgleda, taj polukrug. Problem nastaje znači što imamo jednu lampu koja ima ovakav snop svetla, tako da, ali ja mislim da će da se to vidi. Evo nas na tamo, prošli smo nekih, ja mislim, 30 metra otprilike. Znači, evo, nalazimo na prvo nešto tu. To šta je, sad ću to da prosvetlimo da vidimo, to je neka posuda, ja pretpostavljam za šta je moglo to nešto da bude, za neku vodu možda ili za nešto, ne znam. To su neki delovi od svega toga, ovo je bila verovatno neka guma za ovo gore ovako. E sad, šta je fazon, dolazimo do jednu rupu ovde, rupa evo možda se vidi kolika je, znači, to je neka kocka ovako, metar i po puta metar i po, znači nešto, ja ne znam šta bi to moglo da bude. To možda se vidi, otprilike, jedno tamo jedan otvor, ima i na drugu stranu, ima tri otvora. Čez toga znači ima tri otvora i sad, ja pretpostavljam da je to bilo, verovatno kao neka šahta, ako dođe do u ovom tunelu uliv neke vode ili nešto, da to može da se odvije, da su to neki odvodni kanali. Pretpostavljam, nisam siguran, znači. E sad, dolazimo do taj glavni ulaz neki. Da kažemo glavni ulaz, ovako. Ovde je malo to drugačije nešto, jer imamo neki tu ovaj sve neki ovaj kamen, neki ovaj, kako se zove mraš, šta je već, šljunak, da, vam. E sad, kad dođemo do ovde, imamo opet neki otvor. Da, vam, evo, imamo i ovde nešto. Možete da prosvetli dole malo. Imamo i ovde nešto dole. Pogledajte koliko je ovo masivno ovde. E sad, taj prolaz ovde, možda se samo vidi šta je to, znači. Vidite kako to izgleda, tu opet ima opet ove grede neke. I ovamo, možda da prosvetli ovamo malo. Tu imamo neki isto otvoreno, vidite koliko je, to je neki Fi 400 recimo da je. E, to imamo i na i na drugu stranu isto enoga ona. Sad ću da probam da pređem s druge strane. Da snimimo unutra, da imamo kako to izgleda. E, ću polako da siđem dole, mada je ovde sve, mogu da vam kažem, skučeno, čim je pod zemljom normalno, boga mi, i dosta je duboko, ja ne znam da li tu mogu dole da siđem, jer je prilično duboko. E, može, ima ovamo, imamo neke stepenice. Sad ću ja polako tu da siđem na te stepenice. Cepa. Sviš, te ću sad polako da siđem na dole. Što ja tu ne bi trebalo da padnem, jer ovo je duboko neko, a nije nešto, 2 metra otprilike ima na dole,
2 metra slipnije dubok ovo nema. Čutiti imamo neki otvor, inače. Evo mene dole ljudi. Znači, to je opet neki kanal. Još, daj vamo svetlo malo da imam ovako. Ovde imamo neki otvori koji... Mogu samo da pretpostavim zašto su. Jer nisam bio na ovakva mesta. Znači, on je dugačak pa nekih, šta znam, koliko ovde ima. Ima jedno 5 metra otprilike. 5 metra otprilike ima dužina ovog kanala. I to je to, sve će mi još da prosvetli na ovu stranu ovamo da ja prođem. Ja jednog momenta se nalazim u mrak, jer ljudi u principu neizvodljivo je da svetlo rešimo, jer smo ipak u zemlji u dom. Ništa, to je to što se tiče ovde. Idemo da obiđemo, da vidimo nadalje šta može tu da se vidi. Ništa, ja polako izilazim. Evo ovde, ne znam koliko može da se vidi, ali tu su te stepenice. Znači ljudi, ja polako izilazim sad na gori iz taj kanal. Znači malo je tesno tu. Malo je tesno što se tog tiče, ali to je to ljudi. Evo ljudi, odakle sam ja izašao. Znači ja sam bio dole. On je u polukrug ovako, izgleda kao polumesec, nekih 5-6 metra, a dubina je nekih, Miloš, ja mislim 2 ili 3 metra od plike niz one stepenice koje sam izašao. Ništa, idemo na ovu stranu ovamo. Ovde dolazimo opet. Cela visina ovog, ovako, ja mislim da je tu najviše oko metar, metar i po, metar i 60. Dolazimo do neke cevi ovde. Znači cevi, verovatno su za neki ventilacijone otvore. Pogledajte koliko je to staro. Farba, šta se desilo s ovom farbom? Evo još jedna ta cev, ista priča, i na gore ona negde ide na tam. Znači kako idemo dalje, dolazimo do nekam vrata koja, Miloše, liče na vrata u podmornicu. Mislim, samo je ostala ova štok od vrata ili ti ovaj futer, kako kažu, s nekom dihtujućom gumom ovde. Ali pogledajte koliko je to staro. Miloše, kroz svetilo. Znači koliko je to tu staro, vidi se znači da je to prilično sve propalo. Znači idemo polako unutra. Evo došli smo u još jednu prostoriju. U tu prostoriju, ovde šta možda vidimo? Ima neki ljudi daske, nešto što je tu, šta znam, ostavljeno verovatno. I dolazimo do neki poklopac. I do ovu posudu za vodu, 200 litra. Gledajte koliko je to, 200 litra. Ha, jako zanimljivo. Što se tog tiče, to smo videli, evo ih one cevi što sam ja od tuda snimio, znači sami ulaz, evo je jedna cev što ide tamo, evo je druga cev. Te same cevi prolaze ovako po plafon negde gore, evo ih. Evo ih, ovako idu i dolaze ovde neki... Aha, super. Dolaze, tu se sastavljaju u jednu cev i idu na ovamu skroz. To je to što se tiče ovog prostorice. Koliko je veliko ono što? Pa? 12 kvadrata od prilike da kažemo da je. 6 na 6 recimo. 6 na 6 je ovo. 4x3, eto mene koliko znam od matematike, ali nema veze. Meni se čini da je to malo veće. Ništa, dolazimo do još jedna vrata. Još malo prosvetlje oko vrata. Ovde su šarke. Ha, pogledajte šarka. Gledajte koliko šarka. Katastrofa. Znači klin, tu ide klin koliko je cela 3 prosta. I eto ih. Ta ulazna vrata. Evo ih ulazna vrata odakle smo došli. Znači, ulazna vrata odakle smo mi došli i opet u tu prostoriju šta možda vidimo. Tu je bio neki držač
neku bocu, verovatno za nešto. Nešto ima tu. Te su ovo neki držači, koji su tu bili. Za nešto, verovatno. Možda ima veze sa ovim letvicama, da je to bilo tu nešto za neko sedenje, zašto već. E sad, dolazimo do jednu kocku ovde. Do jednu veliku kocku i ovaj neki tu đavo. To ja pretpostavljam da je neki... Miloše, to je kao neka turbina. Pumpa za vazduh neka. Neka turbina koja se verovatno ovde. Ovde sigurno postoji neka ručka. I to se okreće da uvlači tu taj vazduh kroz tu cev. Evo ga ovamo, odakle ona to usisava. Šta može se vidi na pločicu? Tvornica, ventilaciju, niko ređe. Da. Ventilator. Da, ventilator za vazduh. Ipak, lepo, lepo sam reći. Znači imamo još jednu pločicu ovde, međutim, ne može se vidi. Znači cela ta konstrukcija, cela ta kocka, znači to je ventilator za vazduh. Gledajte koliko je to masivno gde ono stoji. Ta cela kocka. Zanimljivo odlično. Pa ništa, polako će da se vratimo natrag, jer mi smo od samog ulaza do ovde, do ovog zadnjeg zida, znači to je zadnji zid, mi na tamo nemamo više ništa. Koliko možemo još da imamo? Ima jedna, pa sigurno imamo nekih... Pa ja mislim da imamo više. Više. Ako smo tamo bili na 40 metra, mora da imamo ovde, barem smo u duplo. Pa ništa, jedan moment uvek, ponovo da kažem, ja se nalazim zamračen u mrak, jer osvetljenje ljudi ne može da, evo, to je to, ne može, pa da, znači sad su lampe ugašene i eto tamo. Ne može drugačije da ga rešimo. Ništa, Miloše, prosvetli malo na tamo. Znači, evo go. Evo, prva vrata, eno ih druga vrata na tamo i sad će mi polako da izađemo. Još, ajde idi osvetli na tamo. Znači, polako se ljudi vraćamo. Ova vrata mislim da su manja. Miloše, liče da su manja ova vrata ili se meni samo čini? Jesu, ova vrata su ovde malo manja. Znači, vraćamo se natrag. Prilično je sveže unutra. Definitivno. E sad, koliko smo mi tačno pod zemljom i koliko su debeli i masivni ovi zidovi, mi to ne možda znamo sigurno, jer je to, šta znam. Pa sigurno nisu ispod pola metra. U nas polako izilazimo od tuda. Evo kako se vidi, kako izgleda s ove strane. Malo pre možda nije moglo to da se vidi. Znači, tu ima neka rešetkasta polukrug, ova ograda, kapija, kako bi mogli da nazovemo. I to je to znači. Nekih ja mislim odavde da definitivno mora da ima da tamo 80 do 100 metra. Jer malo pre kad smo ulazili, bilo je negde 10 metara sam ulaz, pretpostavljam. I to je to što se tiče ovog napuštenog mesta. Ako vam se sviđa ovako nešto što ja snimam, idem na ovakva mesta, ostavite like, share i subscribe. Pišite u komentarima da li ima u vašem okruženju nešto ovako, pa može da snimimo u nekom narednom videu. I to je to. Pozdrav svima, ćao.